Zdravo svima, moje ime je Miloš. Hvala što nam se pridružujete u 10. epizodi podcasta Impuls Startup priče. Cilj podcasta je predstavljanje uspešnih startup kompanija, a sledeće je sigurno jedna od njih. Startup Tapni ima za cilj da promeni način umrežavanja ljudi. U Tapni umrežavanje postaje jednostavno, lako i brzo, jer ne zahteva fizičku razmenu kartica niti instaliranje aplikacija. Dovoljno je prislanjanje smartfona na Tapni karticu, nalepnicu ili privezak i na ekranu se pojavljuju korisnikovi kontakt podaci kao i profili njegovih društvenih mreža. O detaljima nastanka, razvoja i planovima startupa Tapni saznajemo od našeg gosta, co-foundera i CEO-a ovog startupa, Mihajla Nikodijevića. Mihajlo, dobrodošao u podcast Impuls Startup priče. Zdravo Miloše. Zdravo. Pozdrav tebi, tvojim gledalcima i slušalcima i hvala na pozivu. Hvala tebi što si pristao da ispričaš vašu sjajnu priču. Na samom početku imamo pripremljena pitanja kao i na svakom podcastu, ali eto da čujemo šta pokreće ovih dana CEO-a startupa Tapni. Šta pokreće? Dobro pitanje. Mislim da je ta neka ambicija za nečim boljim, većim i ta neka ambicija za nečim više uvek taj pokretač. Generalno sada kao vođa jednog i lider jednog tima je mnogo lep osjećaj imati biti okružen ljudima i raditi na jednoj istoj misiji, na jednom istom produktu i u jednoj istoj kompaniji služiti istim klijentima. Tako da to je jedan od najlepših osjećaja, jednostavno raditi i biti okružen sličnim ljudima i raditi na jednoj misiji. Tako da, kao jedna od tih product-driven kompanija. Sjajno, naročito kada, kao što ti kažeš, imaš ljude koji imaju slične vizije i koji su onako koncentrisani ka razvoju iste ideje i onda je to onako, ja mislim, čak i lakše i lepše ostvariti sve ono što imamo zacrtano. Baš tako, kada se setim, baš upravo pre godinu dana, pre godinu dana smo lansirali Tapni, ali pre par nedelja smo slavili naš prvi rođendan ovde u Novom Sadu, u našoj kancelariji. Hvala puno. I baš je bilo neverovatno kada se setimo kako smo započeli sve, gde je bukvalno ideja počela od mene, ta inicijativa, ok, želim nešto više, želim da imam svoj startup i ljude oko sebe sa kojima ću da radim i stvaram. Bilo je teško prvo pridobiti najmanju ekipu koja je činila Tapni cele prošle godine, manje više. Moj brat i moji najbolji prijatelji su bili sa mnom, oni su suosnivači. Bilo je teško ubediti prvo njih da se pridruže meni, da rade, da probamo da se posvetimo malo više, jer svako ima neke svoje lične obaveze, svako je od nas imao posao od koga je živeo pre Tapnija, pre nego što smo se uključili i radili na istoj ideji, tako da dok se svi pohvatamo, živeli smo na različitim lokacijama, a sada nas ima u timu, mislim, 15-ak, 20-ak, možda sa svim partnerima koji su svuda po svetu, koji nisu deo kompanije, kao zaposleni, već kao franšize ili preprodavci, distributeri, nas ima možda oko 20-25, tako da neverovatan osjećaj stvarno. Tako da je jedan veliki rast za godinu dana, svakako.
Jeste, i nije bilo lako i uopšte taj rast nije prijatan. Nekako svi se ponosimo time i dođe nekako, izaziva osmeh na lice, ali je jednostavno velika nelagodnost prisutna svakog dana i to je... U kom smislu, molim te? Ako možeš to da razjasniš svima nama. Taj rast zapravo donosi veliku nelagodnost. Ako se mi osjećamo kao onako jednostavno ugodno i lagodno, to je onda znak da nešto nije kako treba ili ne rastemo dovoljno brzo. Slažem se. Tako da mi baš osjećamo to sada. Naglo je tim porastao i sada primećujemo da imamo tu problema oko organizacije, oko menadžmenta. Svaki od nas co-foundera je nekada bio u operativi više hands-on, radili neke stvari po ceo dan, dok sada to više nije dopustivo, jer imamo tim ljudi koje svako od nas za svaku oblast treba da vodi, objašnjava, uči, delegira dalje i hvata neke nove izazove kako bi startup mogao da napreduje još više. I to je jednostavno promena kompletnih aktivnosti. I ja sam prošle godine većinu vremena kao inženjer, kao software developer radio na razvijanju aplikacije i samog produkta i bio skroz fokusiran na to, dok sada imamo tim, imamo veće korisnike, imamo investitore, tu je i finansijska strana celog polja, zapošljavanje novih ljudi, organizacija cele kompanije i najbitnija stvar možda kada je startup i rast u pitanju, ta kultura, organizacija cela, gde se moje aktivnosti skroz promenile za godinu dana. Verujem, kao i svakog CEO i foundera nekog startupa, to je jednostavno tako. Nisam vidio da je neki pokretač startupa jednostavno neko koji je iz menadžmenta, kao ja sam menadžer i ja pokrećem startup, već su to uglavnom ljudi koji imaju neki hands-on, koji su sposobni da naprave dobar produkt i rade na njemu u vrlo ranim fazama. I onda te kasnije razvijaju te skillove menadžmenta, delegiranja, kulture, organizacije, zapošljavanja i tako dalje. Tako da ja sam sada u toj fazi nelagodnosti, tranzicije od jednog inženjera, software developera do jednog dobrog menadžera i lidera. Odlično. Reci mi koju bi informaciju podelio sa svima nama o sebi, a koju smatraš vrlo posebnom, a da nismo mogli da je pronađemo na internetu? Šta je to što nema na netu, a postoji u tvom životu i ti smatraš da je važno za tebe? Možemo tako da definišemo pitanje. Pa jedna od ključnih stvari je bila to što nema na internetu, je to da sam se bavio fudbalom do neke 17. godine. To je možda zanimljivo. Ne znam koja je ciljna grupa podcasta, to ti bolje znaš onako po YouTube analitici, ali verujem da ima dosta mladih. Bavio sam se profesionalno fudbalom i nikada nisam planirao i sanjao da ću kao se posvetiti školi i ići nešto u toj biznis sferi i raditi bilo šta što se toga tiče. Jednostavno imao sam taj san da budem fudbaler i sanjao o tome, radio po ceo dan samo na tome, trenirao, imao 3 treninga dnevno, igrao u jedno vreme kratko u Partizanu i u Spartaku u Subotici, ali zbog jedne povrede, zdravstvenog problema o kome neću sada da govorim, sam morao da skroz svoje snove, ambicije, želje preusmerim na nešto drugo. I nije bilo lako tih nekih godinu dana, kao šta ću da radim u životu, čime ću da se bavim, nije bilo prijatno, ali sam posle kratkog vremena fokusa skroz na školu, na učenje, video da mi je matematika jača strana i odlučio sistemom eliminacije od svih predmeta u školi, šta me najviše interesuje bila je matematika, ok, šta ću sa time, ok, samo matematika suva, nije nešto, mašinstvo, ne znam, elektrotehnika, ne znam, nije mi baš, i onda je software tu bio nešto što je kao zanimljivo, kao zvuči uzbudljivo i stoji na listi najtraženijih poslova u budućnosti, u svim novinama, kao softverski inženjer, to je to. I tako odlučio sa jednim svojim prijateljem Andrijom da upišemo privatne časove programiranja i kao šta ćemo, gde ćemo. Čuli za Oxford akademiju, Andre našao igrom slučaj jednog privatnog profesora, kao bolje je da radimo privatno sa nekim 1 na 1 nego da idemo na nekom kursu i to je jednostavno uticalo najviše na moju ljubav prema IT-u, prema programiranju nadalje, zato što
smo uspeli da za neki baš kratko vreme napravimo neku mini aplikaciju koja je bila baš onako jednostavna u konzoli skroz Izvini, ko je to kratko vreme? Vrlo je bitno zbog naših pratioca da vidimo otprilike. Mislim, naravno sve to individualno od osobe do osobe, ali za koliko si uspeo radom sa mentorom 1 na 1, to je sjajna stvar što si izabrao takav put, ali me zanima zaista koje je to vreme onako okvirno bilo od samog početka, od nule do trenutka kada si uspeo da napraviš neki MVP, odnosno jednostavnu aplikaciju. Pa da, mi smo krenuli skroz od početka, učili programiranje u C-u. Znači, to je bilo skroz prosto. U C-u. Skroz prve varijable, printf, i dok smo malo počeli da napredujemo, prešli na C++, učili šta su klase i te osnovne stvari i uspeli da napišemo tu aplikaciju. Možda je bilo za nekih 3-4 meseca, ne više. Ali je bio intenzivni rad. Stvarno kratak. Časovi su trajali po 3 sata i bili bukvalno 1 na 1. Koliko vežbanja posle časova? Koliko samostalnog vežbanja posle časova? Pa ne puno, možda još sat, dva kući tako paralelno, ali više iz radoznalosti, iz želje, ne da je profesor zadavao neke zadatke, već samo jednostavno nam je probudio želju. Imali smo to dobro takmičenje između sebe. Bili smo nas dvojica ili trojica, gde smo se onako takmičili, imali neke ko će da bude bolji. Jer je to bilo novo za sve nas. Profesor, to je čovjek koji se bavio programiranjem u svoje slobodno vreme, tako zarađivao, završio ETF i radio je na nekim starijim tehnologijama. Naprimer, u to vreme se on bavio Delphijem i nekim programskim jezikom koji danas nije uopšte aktualan. Tako da je to jedna bitna stvar kod IT-a, je ta što se mnogo brzo menja. Gde smo došli u tu situaciju da danas ja, na primjer, pozdrav za mog profesora Đoleta, ali mislim da sam možda i u boljoj situaciji od njega kada su tehnologije u pitanju, jer sam igrom slučaja imao mogućnosti da radim u start-upovima koji koriste zadnje tehnologije koje su izašle. Ok, kao programer te sada pitam, koje su to tehnologije koje bi ti preporučio mladima koji tek sada ulaze u svet programiranja? Malo smo izašli samo koncepta pitanja, ali smatram da je ovo vrlo važno za sve početnike. A vidim da želiš da podeliš sa nama te stvari, pa hajde da produbimo malo priču, onako ukratko. Dakle, koje su to tehnologije, koji su to programski jezici, naravno po tvom mišljenju, sadašnjost i budućnost? Pa da. Mislim, možemo to da vidimo na Stack Overflow i na svim drugim mestima, ali onako tvoje mišljenje, šta ti misliš da bi trebalo jedan početnik da krene? Pa da, govorit ću sada onako prostim jezikom da bi mogli svi da razumeju. Jednostavno, da li neko od nas pamti kada smo zadnji put nešto instalirali onako na našem računaru, na laptopu ili na kompjuteru? Jednostavno to nije više toliko česta praksa kao nekada kad smo bili mali, sve smo morali da instaliramo. Brauzeri nisu bili toliko brzi i efikasni. Tako da to je generalno bila najveća razlika kada sam ja učio programiranje. Video sam da se sve više i više sve prebacuje na web. Znači sve se prebacuje na brauzer, više i više kompanija prelazi na web aplikacije, gde sam odlučio da kao to je budućnost, više ništa nećemo instalirati na računaru, jednostavno sve će biti u brauzeru. Tako da to je bila najveća promena i najveći indikator, ok, želim da učim web tehnologije, ne želim da učim neku Javu koja se instalira kao softver na računaru. Jer mnogo je manji broj klijenata, neko mora to da instalira pa tek onda da koristi, dok na webu jednostavno .com domain i eto, tu sam, mogu da koristim aplikaciju. Tako da to je bila prva onako klasična promena, ali to je već onako staro, to već svi znamo. Kasnije su, ne bih da pominjem različite frameworke, jer tu je velika... Ne moraš, nego onako u globalu, znaš, možda koji programski jezik bi ti preporučio početniku danas sa svojim iskustvom da krene da uči. Da li PHP, da li Python, da li... Mislim, ne bih sad ja da te navodim, ali čisto... Da. Definitivno s te strane JavaScript, nema dileme, zato što danas imamo, bukvalno u JavaScriptu možemo da pišemo sve.
od web aplikacija koje su u brauzeru, to jest u brauzeru kao klijent aplikacija, takođe i na serveru pomoću Node.js-a možemo da pišemo server-side aplikacije isto u JavaScriptu, do drugih frameworka kao što su Electron.js, gde nam omogućava da pišemo desktop aplikacije opet u web tehnologijama pomoću HTML-a, CSS-a i JavaScripta, do mobilnih aplikacija kao što je Tapni, na primjer, ne znam da li je neko primetio, ali to nije native aplikacija koja je Android i iOS, nego je hibridna aplikacija koja ima jedan code base i kompilovana je klasično cross za sve tri platforme, poput Androida, iOS-a i Windowsa, što je nama omogućilo da imamo jedan code base, na primjer, za Tapni aplikaciju koja je deployovana, tako reći, na webu, mytapni.co, imamo je na Android Play Store-u, App Store-u i Windows prodavnici, tako da prilično moćna stvar. Za startupove veoma bitan faktor razvoja i brzina razvoja aplikacije, što definitivno JavaScript i web tehnologije danas nude. Mihajlo, objasni nam šta je Tapni i na kojim principima radi. Ovako, Tapni je digitalna vizit kartica. Mi je tako zovemo. Jeste kartica, ali ne mora biti samo kartica. Tapni dolazi u nekoliko oblika i formi, kao stiker, na primjer, na telefonu. Evo imamo ovdje jedan telefon sa puno stikera, kao kartica, kao na primjer narokvica ili privezak. Bukvalno više formi produkta koji u sebi imaju NFC čip. Ljudi znaju tu tehnologiju tako što plaćaju onako contactless, samo prisloniši karticu na terminal, na POS terminal i tako plaćaju, ali Tapni bukvalno radi na novim smart telefonima tako što tapnemo bukvalno telefon, zato se i zove Tapni, tapnemo telefon u pozadini. Sjajno ime. I kada kliknemo na taj pop-up, bukvalno se otvara naš Tapni profil gde imamo sve svoje linkove društvene mreže i možemo, na primjer, u jednom kliku, na klikom Save Contact, da sačuvamo sve informacije o čoveku u jednoj sekundi u svom telefonu. Tako da, to je generalno Tapni inicijalna ideja, šerovanje svojih linkova, kontakt podataka i socijalnih mreža putem dodira, tako reći, samo tapnuši drugi telefon. Ko su vam sve klijenti? Koje su sve ciljne grupe, korisnici vaših usluga, vaših sistema i sve oko? Tapni je, bukvalno moramo da se vratimo skroz pozadi, jer smo Tapni lansirali skroz iz šale. Bilo je samo, hajmo da pokažemo ljudima kako mogu da podele svoje društvene mreže, samo prislonivši karticu ili stiker pozadini drugog telefona. I naš glavni prodajni kanal i ciljna grupa je bila na socijalnim mrežama. To su bili mladi ljudi koji žele samo da koriste inovativan produkt i dele svoje društvene mreže. I tamo smo imali najveći uspeh u 2021. godini i najveću prodaju, najviše interakcija, najviše komentara, lajkova na Instagramu i na TikToku, zapravo, ko bi rekao. Tako da, generalno, Tapni je velika baza korisnika, trenutno je ta mlađa ciljna grupa mladih ljudi koji žele da podele svoje društvene mreže na inovativan način. Ali kasnije, kako smo razvijali dalje produkt, posle par meseci videli smo da se sve više firmi javlja, kako bi firmi, poslovnih ljudi, profesionalaca, jednostavno influencera i tako ozbiljnih ljudi, koji žele da koriste Tapni u poslovne svrhe, kako bi olakšali deljenje kontakt informacija sa drugim ljudima i takođe sakupljali kontakt informacije od drugih ljudi. Tako da, prilagođavanjem produkta vidimo da sve više rešavamo problem profesionalnim klijentima, biznisima i ljudima koji su generalno u poslu, tako reći, ljudi koji koriste i kupuju vizit kartice, prave vizit kartice. Tako da, još uvek je velika baza Tapnija zasnovana na toj B2C mreži, tako reći, krajnjim korisnicima koji kupuju i dalje na socijalnim mrežama, ali Tapni o budućnosti, kako mi vidimo dalje, je upravo u tom B2B svetu, gde ćemo se fokusirati na služenje velikih korporacija i velikih kompanija, koji će, kupovati Tapni i davati Tapni svojim prodavcima i svim svojim zaposlenima kako bi
delili društvene mreže od svoje kontakt podatke društvene mreže kompanije i sakupljali kontakt podatke od drugih ljudi koji su sreli na networking eventovima, na drugim eventovima ili u prodaji i tako dalje. Sjajno. Jedno takođe zanimljivo pitanje, za koje geografsko područje je Tapni kartica? U kojim zemljama vas ima i bolje da pitamo na kojim sve kontinentima poslujete, jer znamo da je vaše tržište zaista veliko. Pa to je dobro pitanje. Bukvalno smo imali, kada smo lansirali Tapni od prošle godine, od jula meseca, tako reći, krenule su porudžbine iz svih delova sveta. Imali smo par onako viralnih, tako reći, videa na TikToku i na Instagramu koji su nam doneli porudžbine iz preko 30 zemalja sveta. Slali smo kartice i za Filipine, za sve zemlje, bukvalno sve zemlje u Europskoj uniji, za Ameriku, Južnu Ameriku i tako dalje. Tako da možemo reći da služimo ceo svet, jer svako može poručiti Tapni i koristiti ga u bilo kojoj zemlji na svetu. Ta aplikacija je dostupna da se skine u svim delovima sveta, dostava takođe, ali tu dolazimo do drugog problema, a to je logistika i personalizacija, zato što ja imam ovde Tapni karticu koja ima moje ime i moju funkciju u kompaniji i sa time smo krenuli od početka i svaki customer može da unese svoj logo na sajtu i svoje ime i personalizuje karticu kako god želi. To je onako malo zakomplikovalo skalabilnost celog biznisa zato što dostava, pogotovo u doba korone prošle godine kada smo mi počeli startup, započeli sve, nije funkcionisalo i cela dostava, cela logistička mreža je kasnila, produkti nisu stigli, vraćali se nazad, ne znam, Evropska unija je zabranila slanje paketa u ne znam koliko zemalja, tako da smo videli da su nam potrebni lokalni distributeri, ne samo iz ovih problema logistike, ali iz drugog problema, to je kultura, način razmišljanja ljudi, jednostavno ne možete vi da znate kako ljudi u nekoj drugoj zemlji razmišljaju, da li oni to smatraju cool, da li je to njima bespotrebno, korisno ili beskorisno, na kojim socijalnim mrežama, koje socijalne mreže oni koriste, kako želite da prodajete u tim zemljama i tako dalje. Tako da za sada Tapni služi customer i se nalazi u 3 zemlje sa svojim kompanijama. To su Srbija sa glavnom kompanijom, Austrijom, tako reći teritorijom Evropske unije sa ćerkom firmom u Austriji i od skoro Meksikom sa isto ćerkom firmom u Meksiku. Tako da to su za sada zemlje u kojima smo mi prisutni kao kompanija, ali imamo još partnere, takozvane franšize u Saudijskoj Arabiji, koji služe zemlje na Bliskom istoku, Južnoj Koreji, za sada samo ta zemlja s te strane, i Kolumbiji u Južnoj Americi. Tako da... Sjajno. Popriličan uspeh, uzimajući obzir da smo saznali da ste nastali relativno skoro. A i da ste imali sve probleme, zaista razmišljam dok si govorio korona i način distribucije svega toga, svaka čast na upornosti i na opstanku, što se kaže, što je opstao startup i što i dalje živi ta priča i što se razvija, to je najvažnije. Takođe je zanimljivo, kada si pomenuo Austriju, vrlo zanimljiva je vaša priča, vi ste bili u inostranstvu, živeli u inostranstvu, ali ste ipak odlučili da se vratite u Srbiju i da iz Srbije stvarate startup, odnosno neke svoje ideje, neke svoje želje za uspehom. Kažem, zanimljivo je zato što većina ljudi, gleda da ode preko, a vi ste primer da ste otišli, ali ste se ipak vratili. Sad voleo bih da nam ispričaš malo o tome, da pošaljemo jednu dobru poruku da ipak i u zemlji Srbiji možemo razvijati svoje sjajne ideje, naročito danas u ovom trenutku. Tako je, i to je zapravo ono što mogu reći, krasi našu startup priču za sada, kada je u pitanju Srbija, ali jednostavno igrom slučaja smo došli na to da prebacimo firmu u Srbiju
najviše zbog te Gde investicije. je bio početak? Izvini, gde je bio početak? Hajde da napravimo samo ono short uvod za sve ostale koji ne znaju. Odakle se vi to posle vraćate ovde i tako dalje? Gde ste bili? Početak je bio u Beču. Jednostavno, iskoristio sam jednu preduzetničku radnju, kompaniju koju sam ja otvorio u Austriji kako bih mogao da radim neke poslove ovako nevezano za posao koji sam radio i krenuli bukvalno da prodajemo jednostavno sa tom kompanijom. Nismo otvarali novu kompaniju, nismo mislili da će Tapni moći da živi i da bude jednostavno velika kompanija. Jednostavno nismo znali, nismo imali osjećaj za koliko je veliko tržište, da li će biti uopšte prodaje, koliko to ljudima rešava problem i tako dalje. Tako da smo jednostavno cilj je bio da što brže lansiramo produkt na tržište, da što brže razvijemo taj MVP i damo ga u ruke korisniku da vidimo da li to njima koristi, jer koliko god inovativno zvučao i koliko dobro, NFC tehnologija, kao što je na ovom telefonu, to je iPhone 12 Pro Max, to je prilično nov i skup uređaj. Prošle godine u to vreme NFC radi na iPhone-ima od iPhone-a 10 pa na gore. Tako da nije bio pravi moment. Neće raditi svima. I mi znamo i dan danas da ako mi priđemo osobi koja nema iPhone 10 ili novi telefon, mi nemamo način kako da šerujemo da damo toj osobi kontakt podatke, osim ako nije QR kod, ako nije kartica sa QR kodom. QR kod mogu da skeneraju i stari uređaji, ali nema tog wow efekta sa NFC tehnologijom. Tako da, bili smo uplašeni, nismo znali kako i šta dalje, ali smo bili uporni i nastavili da verujemo da nam budućnost ide u korist, da svakim danom ljudi menjaju i kupuju novije telefone, da izlaze novi telefoni i vidimo da se koriste za to plaćanje contactless. Svi plaćaju danas telefonima, prislonivši telefon na POS terminal, tako da iz tog razloga su NFC readeri uključeni u pozadini 24/7. I to nama daje mogućnost i Tapniju da iskoristimo bukvalno taj moment i tu adopciju NFC tehnologije kroz mobilne telefone i delimo svoje kontakt podatke. Nakon 3 meseca ili 4 poslovanja iz Austrije, doživjeli smo to da krenule su porudžbine i krenuli su partneri da se javljaju iz svih delova sveta. Nismo mogli da postignemo i osetili smo potrebu za investicijom. Ne samo investicijom finansijskom, kako bi mi mogli da se preselimo iz mog stana u kome smo u Beču u početku sve radili, pakovali i tako dalje, jer jednostavno nismo mogli da priuštimo da zaposlimo nekog da dolazi u naš privatni stan, trebali smo da uzmemo kancelariju, da se prebacimo sve na bolje mesto, da otvorimo kompaniju sa limitiranom odgovornošću, kao što je DO, kako bi mogli da primimo investiciju i damo procente kompanije investitorima koji bi se pridružili nama. I nakon par piča ovim velikim VC kompanijama iz Evrope i iz Beča, oni su nas odbili zbog nedostatka revenue, zbog nedostatka tržišta, tractiona, bilo je previše rano, što je skroz normalno u tom svetu. Oni žele prvo da vide da startup ima dosta prodaje pre nego što oni uđu u to. Zato služe business angeli koji su tu da investiraju rano u startup. Oni više idu na to da prepoznaju tim i ljude koji stoje iza ideje, a manje gledaju taj finansijski deo, već veruju u tim koji stoji iza toga. Tako da smo mi imali sreću da preko 2 ljudi dođemo u kontakt sa business angelima iz Digitalne inicijative Srbije i jednostavno prezentujemo ideju gde su nakon par pičeva oni odlučili da investiraju u nas i kada smo pričali sa njima na tim mitinzima, oni nisu nas uslovljavali da mi moramo da se vratimo u Srbiju, da tu registrujemo kompaniju da bi oni investirali u nas, već su bili otvoreni da investiraju u našu kompaniju u Austriji. Jednostavno, hteli su da podrže nas kao tim, kao opet Srbe koji su u Beču, ali jednostavno nije bio uslov, oni su se ogradili odmah od toga. Dok
dok smo mi to želeli da vidimo, čuli smo da se u Srbiji priprema svašta nešto što se startupova tiče, da Srbija želi da ulaže u startupove, u mlade kompanije, da podrži jednostavno mlade ljude na tom putu, a i mi onako kao neko ko je otišao od kuće, eto, žive u Beču i radio 5-6 godina otprilike, je uvek neko želeo i maštao o tome, kao ja bih se vratio u Srbiju, ali eto jednostavno ne znam na koji način, kako, eto tu imam posao, zarađujem dobro, sviđa mi se ovde, opet jednostavno teško je da se napusti onaj Beč koji je jednostavno proglašavan toliko godina za najbolji grad za život na svetu. Jednostavno puno lagodnosti nudi Beč i Austrija, ceo sistem koji je tamo stvoren ranije, da bi neko odlučio samo da kaže ja se sad vraćam. Nije to tako jednostavno, ali smo iz nekih patriotskih razloga, eto jednostavno da probamo, da damo Srbiji šansu da zadrži talente, jer smo stvarno mislili da je to pravi put i jednostavno nacionalni cilj, onako što se kaže, Srbije, da vrati sve te ljude koji su otišli kroz sve ove godine u inostranstvo, rešili da damo šansu i eto prebacimo celo poslovanje i nas, tako reći, fizički više ovde, da ovde setupujemo veću firmu i veći tim koji će raditi na razvoju produkta, a da opet zadržimo kompaniju i operaciju u Evropskoj uniji, u Evropi, jer jednostavno slanjem iz Srbije za Evropsku uniju opet gubimo. Moramo tu da budemo realni, zbog cele carine, zato što Srbija nije na istom tržištu, logistike i tako dalje. Ali nam se sviđa taj potez i to što smo se usudili na to. Nije bilo lako, jednostavno poznavanjem celog sistema u Austriji prilagodili smo se tamo što se poslovanja tiče i u Srbiji nam je bilo sve nepoznato, jednostavno nismo znali ni kako firma funkcioniše, ni kome da se obratimo, ni kako funkcioniše zakon, ni što se investicije tiče, kakvi su zakoni tu oko davanja opcija investitorima i tako dalje, ali smo videli da su svi uzbuđeni i tako reći motivisani da pomognu srpski startup ekosistem, da se što bolje razvije, da se i zakon prilagodi startupovima, kako bi što lakše mogli da obezbede nove investicije, kako bi što lakše mogli da registruju neke stvari u kompaniji koje postoje na zapadu, pogotovo u Americi, koje ne postoje u Srbiji i uzbudljivo je biti jedan od tih pionira startupova koji su bazirani u Srbiji, eto jednostavno tu digli investiciju, prvu investiciju anđelske grupe koja je okupljena oko digitalne inicijative i ne mogu reći da smo se pokajali, jednostavno uzbudljivo je, naučili smo dosta, jeste nas koštalo dosta vremena da povežemo sve, da pokapiramo kako u Srbiji šta funkcioniše, ali su nam divni ljudi iz digitalne inicijative, biznis anđeli koji su u nas investirali, dosta olakšali ceo taj proces, zato što su oni jednostavno znali već sve to, prošli kroz sve to, bili bolje upoznati sa sistemom poslovanja u Srbiji, tako da smo mi sada bazirani u Srbiji, imamo veći deo tima ovde što se tiče razvoja produkta, programera, korisničke podrške, a u inostranstvu jednostavno gledamo da držimo što manji broj zaposlenih, a setupujemo samo te operativne stvari oko produkcije, slanja, jednostavno fulfillment centre. Sjajna priča, zaista. Znamo da je naziv startupa vrlo važan, vrlo bitan. Kako ste vi došli do vašeg? Mislim, pretpostavljamo, ali verujemo da postoji neka anegdota pri samom nastanku naziva startupa, pa ako možeš da nam nešto objasniš šta piše ovde, kaže, mislim da je Tapni mnogo bolja varijanta od Cardabout. Tako da. Cardabout je prvi naziv startupa Tapni, je li tako? Tako je. Pre nego što smo lansirali uopšte produkt, bukvalno pred lansiranje mi smo već digli aplikaciju i logo i kupili domain i sve već registrovali sa Cardabout, ali smo... Klasična priča. I na kraju kako ćemo da se zovemo? Pa da. Izvini što ste prekli.
Baš tako, to je bio cilj, kao što sam napomenuo, hajmo da budemo prvi, jer u Evropi nije bilo ovako rešenje kao što je Tapni. U cijeloj Evropi, mi nismo videli, tražili smo konkurenciju, ali nismo našli. Nakon kratkog istraživanja videli smo da postoji konkurencija, ali daleko na zapadu, u Silicon Valley i ne znam, u Australiji, gde su kompanije radile i druge stvari poput privezaka, narukvice, stikere. Mi kao, ok, da li mi moramo da se fokusiramo na ovo, ali smo odmah znali da će ljudi više voleti kartice. I bili smo u pravu, nakon svih ovih porudžbina, tipa 80-90% porudžbina su kartice. Jednostavno, to je nešto što ljudi mogu da personalizuju, opet je kartica ono što ljudi žele da koriste, ali smo promenili ime zbog toga jer NFC čip može se nalazi u svim tim drugim produktima, kao što sam pokazao, stikere na telefonu, priveske, narukvice i tako dalje. I tražili smo nešto što je kratko, zvučno, nešto što stoji startupu. Cardabout je baš bio dug domain, cardabout.com, i uvijek smo tražili .com domain, to je bio uslov. Jednostavno, bez .com domaina nije to. Ali opet, onako uz dugo vremena brainstorminga tražili smo domain sa .com i to nije bilo moguće. I uslov je također bio da budu slobodni username-ovi na socijalnim mrežama, poput Instagrama, TikToka. Tako da danas se sve to gleda. Linkovi oni posle instagram.com, bitno je sve. Bilo je... Izvini, dobro je da niste zaboravili tu važnu stvar koju zaboravljaju mnogi, a to je da proverite da li na društvenim mrežama postoji slobodno ime za vaš novi startup. To je isto veliki problem kasnije. Mislim, rešiv, ali dešava se u mnogo slučajeva. Rešiv je verovatno kada postanete velika kompanija koju Instagram želi da ustupi nečiji username nekog neaktivnog profila, i mi se nadamo, pošto Tapni username, samo Tapni, kratko jasno, je neki profil registrovan pre 11 godina i niko ga ne koristi, nadamo se da ćemo jednog dana na Instagramu biti samo Tapni, a ne tapni.co. Ali tapni.co je domen koji smo kupili kao alternativu za tapni.com, jer nismo imali dovoljno para da ga kupimo. On je u tom trenutku kada smo lansirali startup koštao možda 5 ili 6 hiljada eura. I kao, ok, nije neka svota, možemo da priuštimo ovaj domen, ali nećemo sada investirati ovaj novac na početku u ime produkta koji još ne postoji, ne znamo šta će biti od toga, da li će uopšte zaživeti ili ne. Ali smo se uvijek bojali da nam neko ne kupi taj tapni.com domain dok mi ne budemo spremni da ga kupimo. I uspeli smo da ga rezervišemo na vreme kada smo osetili taj hype, niko nam nije oduzeo domain na kvarno, tako reći, da vidi, dobra kompanija, sad ću da im kupim .com domain. Tako da je sada i tapni.com naš domain, ali opet napravili smo taj redirect na tapni.co. Još uvijek vidjet ćemo kasnije, nemamo vremena da prebacujemo sada sve na .com, zato što se i aplikacije vode, linkovi su svuda i na socijalnim mrežama, na blogovima i tako dalje, svuda na tapni.co. I dalje smo na tapni.co. Rekli smo kada dobijemo Instagram username i TikTok username da bude verified, ajmo onda na tapni.com. Prebacujemo sve kada budemo imali malo sve. Ali Tapni kao reč, tražili smo ime koje će u sebi imati taj engleski glagol tap, što zapravo znači tapni. Kada prevedemo tap, to je tapni na srpskom, i to je ono koje skroz kliknulo. Kada smo proverili da je tapni.com slobodan, tražili smo, ne znam, od reči tag i tap svakojake nazive. Kratki, ali su dosta njih bilo zauzeto i preskupo, tako da Tapni je baš kliknuo zato što ono na srpskom Tapni, a opet vrlo jednostavno i kratko ime, da može biti internacionalno, ali na engleskom se kaže tapni, za malo više tapni nego tapni. U nemačkom govornom području čitaju tapni, ne čitaju to tap, već tapni. I funkcioniše skroz ok. Nije problem da se izgovori, tako da zadovoljni smo i ponosni na naše ime. Da kažemo, dobro ste prošli kako ste počeli, što se samog imena tiče. Koji je najzanimljiviji naručen tapni stiker po želji klijenta? Mislim, baš onako, neki ljudi. Bolje da ne znam, bolje da ne znam.
Bilo je svakojakih želja klijenata i toga što su oni uploadovali tamo na sajtu, pošto imamo jedan online editor za stikere, još uvijek ne. Izbacili smo ih jedno vreme na kratko, ali lansirat ćemo custom, individualne, brendirane stikere uskoro. Uglavnom, bilo je svakakvih logoa i tako reći stvari, ali jednostavno, eto, ljudi su ubacili to u korpu, izdizajnirali svoju karticu sa svim i svačim i jednostavno kupili online. Mi smo tako odradili, neke porudžbine smo morali da blokiramo, jer smo videli da su, na primjer, neki ljudi koristili logoje drugih kompanija ili neke inappropriate, na srpskom. Neprikladne slike su ubacivali da im štampamo na kartici, tako da smo morali da im jednostavno obrišemo i pošaljemo mail da jednostavno ne možemo da radimo takve kartice. Dobro, svakako ima tu zanimljivih situacija. Što je i očekivano kad damo slobodu korisnicima. Različitost je bogatstvo svih nas. Ok, hajde sada malo da se osvrnemo na startup scenu kod nas, pa eto, kratak osvrt na startup scenu u Srbiji. Šta bi ti rekao, kako je današnja startup scena u odnosu na možda scenu od pre par godina i kako ti jednostavno vidiš mogućnosti današnje i mogućnosti razvoja startup scene u Srbiji? Znamo da si onako maksimalno uključen i da, mislim, ne ti, već i tvoj tim i ceo startup tapni, uključeni ste onako, vrlo ste angažovani na startup sceni, pa eto da čujemo neka tvoja razmišljanja vezano za postavljeno pitanje, da se ponavljam sada. Da, pa u Srbiji je generalno i tako, svim malim zemljama, da li su ovde u regionu ili manjim zemljama van regiona, ta IT sektor daje tu mogućnost skaliranja. Jednostavno, takva je industrija koja omogućava, ima dosta, pre svega, finansijskih sredstava da se pomažu ti start-upovi i te kompanije, zato što mogu da reše, jednostavno mogu da reše problem ostalim kompanijama iz celog sveta koje mogu da koriste njihov software i njihovo rešenje. Što se tiče startupova u Srbiji, ranije jednostavno nisam znao, mogu reći slobodno, nijedno. Dok sam studirao i radio u Austriji, ne sećam se bilo kog startupa koji, eto, možda nije iz neke gaming industrije ili tako nešto. Čuo sam za par kompanija, ali sam opet mislio da to nisu startupovi, već jednostavno malo veće kompanije, neki preduzetnici koji su imali više sredstava da ulože u svoju ideju, u neku razvoj neke igrice ili eto, čuo sam za neke kriptovalute iz Srbije ili tako, ali to nije prava slika startupa. Prava slika startupa je opet neko ko je bez sredstava, recimo neki student koji studira na fakultetu, koji nema puno sredstava ili novca da uloži u svoju ideju, u tim da plati ne znam koliko je zaposlenih, već krene sam jednostavno od svoje ideje, od svog MVP-a, krene sa prvim korisnicima, prvim plaćenim korisnicama i teško je da se preživi, prvo plati sam sebe, a kasnije i druge zaposlene, da jednostavno može da živi od te svoje ideje, od biznis modela koja je njegova platforma, aplikacija ili šta već proizvodi. Ali sada su se stvari dosta promenile. Najviše u zadnjih godinu, dve, čujemo sve više startupova koji su iz Srbije i rešavaju globalne probleme i dobiju velike investicije sa strane. Tako da postoje dobre indikacije da će Srbija definitivno biti najbolja zemlja u regionu što se start-upova tiče. Ja sam to davno pričao kada su me pitali da uporedim Austriju i Srbiju. Jednostavno se vidi ta glad i ta želja za nečim više. Jednostavno dosta studenta i ljudi koji u Austriji treba da sada pokrenu svoj start-up, mogu reći imaju sve, nisu gladni, nekako su im ambicije dosta smanjene,
oni ne idu na fakultete, dosta studenta, ljudi rođeni iz Austrije idu na te srednje, više škole, znaju da ih čeka dobar, stabilan posao u nekoj od ozbiljnih velikih austrijskih kompanija i to koriste. Dok je ovde malo drugačije i narod i mentalitet je takav da smo ih spremni za borbu i za nešto više i to je veliki indikator, a pogotovo sada kada postoji još ta dodatna pomoć od strane biznis anđela i uspešnih ljudi iz Srbije, preduzetnika koji su spremni da prepoznaju, pričaju, pomognu start-upovima da realizuju svoje ideje, neminovno da će se izroditi u narednih 2 godine duplo ili troduplo više start-upova nego u zadnjih godinu ili 2. Tako da, što se tiče ovako start-up scene i posebnih pojedinačnih start-upova, ne znam da li je prikladno da pričamo o njima, ali postoji dosta dobrih start-upova koji, eto, jedan od tvojih gostiju pre mene će definitivno biti unicorn, taj famozni unicorn u start-up priči koji dostigne tu valuaciju do 1 milijarde ili preko. Tenderly. Recimo Tenderly, evo to je ekipa, mi smo drugari, skoro smo se sprijateljili, uradili smo i kartu. Sjajno, bravo, tu sjajni momci, sjajna ekipa, sjajan tim, zaista. Da, što se kaže, za svakoga ko želi da sazna o aktuelnim startupima, eto mali promo da iskoristim šansu kao domaćin, neka pogleda na našem YouTube kanalu ili na sajtu impulscenter.rs sve prethodne epizode, jer su to, da kažemo, najaktuelniji i jedni od najuspešnijih startupa trenutno u Srbiji. Tako da, neka se ljudi upoznaju sa pre svega sa osnivačima, sa co-founderima, CEO-ima, CTO-ima i tako dalje, i da vide kakvi su to načini razmišljanja, po meni. Da, jedan od najbitnijih faktora tu je to uključivanje zajednice i ljudi koji su uspešni i prošli taj put, spremni da pomognu mladima i mlađima koji tek počinju taj preduzetnički put, koji je, mogu reći slobodno, iskreno, težak i odvratan, toliko da ljudi ako ga znaju koliko je težak i naporan, unapred ne bi počeli. Jednostavno, nećemo da pričamo o tome da preko plašimo, ali je stvarno teško, jer da je toliko lako, bilo bi start-upova kao svaki drugi čovjek krenuo svoj start-up. Ali svakako donosi neke lepe stvari, mislim, nemoj sad, molim ti da preplašimo ljude koji nisu iz ovog sveta. Znaš, ali se slažem i volim što si to rekao, mislim, drago mi je što si to rekao onako iskreno, jer zna da se napravi taj hype kod ljudi koji nisu u startup svetu i da pomisle da sad tu je sve nešto lako, tu sad ja imam ideju i od te ideje odmah stižu milioni, milijarde ili ne znam šta već. Ne, to je jedan proces koji što ti kažeš, zahteva i mnogo truda i rada i muke i nerviranja, ali kao i svaki biznis koji gradimo, nije svako za ovu priču, kao što nije ni svako za razne druge delatnosti, poštujemo sve profesije, ali takođe i motivišemo da se priključe startup priči. Tako, ne znam da li se slažeš. Slažem se, što se tiče generalno zajednice i uključenje zajednice u podršku start-upovima, tu je ta najveća razlika koja je po meni najveći indikator da će pomoći drugim i mladim ljudima da uspeju na svom putu. Upravo taj, znaš onu našu staru poslovicu kao ljudi će ti sve oprostiti, ali uspeh ne. Uspeh, da. Dođe taj ključni trenutak da ti pomognu, onda ne žele da ti pomognu. Što je skroz kontra. U mom slučaju, za sada, u Srbiji pogotovo, nisam doživao neku neprijatnost da sam tražio pomoć, da mi nije ukazana, već toliko ljudi želi da pomogne. Sami se javljaju da ponude pomoć. Imamo nevladine organizacije poput Digitalne inicijative Srbije koje šalju non stop nove prilike i mogućnosti koje start-upovi u regionu mogu da iskoriste
dovode nove investitore, spajaju investitore sa startupovima, spajaju jednostavno ljude sa iskustvom u toj oblasti u kojima se startup bavi, kako bi jednostavno koristio besplatno startupu savetima i smernicama. Tako da to je jednostavno jedna od najbitnijih stvari koja treba startupovima. Nisu samo finansijski instrumenti da pomognu, jer sada da date tapniju i 10 miliona, mi ne bi znali šta ćemo sa tim novcem. Jednostavno, više znači savet i mentorska podrška od jednostavno brdo para koje možda nekada budu našle smernicu kako da se iskoriste kroz tapniju. Pa eto, opet se vraćam na naš podcast, zaista u razgovoru sa svim našim gostima, u razgovoru pre samog snimanja podcasta, uvek su nekako naglašavali, a to čujem i kod tebe, pa želim da se nadovežem, naglašavali to, imali osjećaj u sebi, zato i volim našu startup zajednicu i te divne ljude, naglašavali su da žele da budu naši gosti, da žele da ispričaju svoje priče i da žele da vrate zajednici. Jer kaže, nama je zajednica dala, hvala Bogu, mi smo sada u situaciji da mi možemo da vratimo zajednici, da svoje iskustvo prenesemo i da pružimo određene zaključke, poruke i tako dalje. Tako da, ipak je jedinstven taj naš startup ekosistem, nije onako, da kažemo, sebičan, znaš, ja sam uspeo i briga me za druge. Ne, nekako se osjeća ta empatija između ljudi, naročito povezivanje kroz te različite programe i mentorske podrške i akceleracije i svih ostalih te programa koji postoje. Tu se i ljudi umrežavaju i nekako iskreno podržavaju. Ako može da ti pomogne, on će ti pomoći ili će te uputiti na onoga ko može, ako ne može, reći će ti iskreno da ne može. Znaš, da, to je bar moje iskustvo do sada. Možda sam imao sreće da se susretnem sa takvim ljudima, ne treba generalizovati, možda postoje i loši primjeri, ali ja ih do sada nisam doživao, pa eto, govorim na najbolji mogući način o celokupnoj startup sceni, iskreno. Tako je, jedna od tih stvari bukvalno se desila baš danas, kontaktirali su nas, eto, da najavim tu novu inicijativu, upravo startupa kog smo pomenuli ranije, Tenderly, verovatno jedan od najuspešnijih startupova iz Srbije. Projekat koji će se zvati Garaža, koji će nuditi, spojiti foundere, pre svega uspešnih startupova i neko koji je malo odmako, ali ne puno, već samo malo, ali koji je bukvalno spojiti foundere trenutne u Srbiji, koji će stojati na raspolaganju drugim ljudima koji opet imaju neki product market fit, koji će moći da se jave nama, u ovom slučaju founderima koji su u Srbiji malo prošli taj put na kojem se oni nalaze i zatražiti pomoć, savet, jednostavno tražiti pomoć u odlukama, nekim odlukama ili na putu na kojem se nalaze. Tako da, eto, jedan od startupova je došao na tu ideju da okupi pre svega osnivače startupova iz Srbije i pruži pomoć drugim ljudima, što je zapravo jedan način da se vrati nazad na osnovu toga baš zajednici. Da, zajednici. Mihajlo, iskreno hvala ti na ovoj ekskluzivnoj informaciji što si podelio sa nama u današnjem podcastu i raduje me iskreno ta činjenica. Jednostavno, Tenderly kao startup bili su naši gosti, to su sjajni momci, vidjelo se u startu koliko imaju širinu u razmišljanju out of the box i želju i pored toga što razvijaju neke svoje ideje, neke svoje priče, opet ne zaboravljaju i pored toga što su uspešni, ja mislim da su, koliko znam, najuspešniji što se samih investicija tiče, imaju samu želju da i dalje stvaraju
nešto u našoj Srbiji, da pomognu zajednici i svima ostalima. Tako da me vrlo raduje to što ste i danas razgovarali, što će se to, što si već najavio, desiti. I hvala ti još jednom na Da, pa naša priča, kada uporedimo baš sa Tenderlijem i tim momcima, je slična, jer potiče iz jednog tima koji je radio zajedno, u našem slučaju ja, moj najbolji prijatelj Miloš i moj brat Aleksandar, sa tih takozvanih hakatona. Čuo si za tu reč, mora si i učestvovao u tim događajima. I znamo šta je. Tim iz Tenderlija je isto učestvovao u mnogo tih... Na mnogo, da. Na Balkanu, a i mi smo takođe pobednici 5 hakatona u Evropi, da li bili u Beču, Mađarskoj, Slovačkoj, Srbiji, tako da znamo taj osjećaj kako je kad se nešto brzo razvija za 24 sata i tu se jednostavno prepoznaju dosta talenata, tako da fali malo hakatona u Srbiji, mogu da kažem. Tu se može malo više. Tako da predložit ćemo neki hakaton kao startup. Jednostavno je vrlo uzbudljivo da se takmiči za jedno kratko vreme i pobedi nekom idejom, reši neki problem koji organizator hakatona ima. Recimo, ti si organizator hakatona kao vođa podcasta i ti tražiš način da ti mladi ljudi, pozoveš, ne znam, organizuješ hakaton, daš nagrade, u nekom slučaju, ne znam, networking, spremiš prostor, daš nagrade prvo, drugo, treće mesto i pozoveš imaš otvoren poziv za sve startupove, da li je bio online ili na jednom mestu, gde oni razvijaju za 24 časa ili 48 sati neko inovativno rešenje kako bi tebi rešili problem, ne znam, recimo u svetu podcasta, neko inovativno rešenje kako bi se odvojio od konkurencije. I ti im daš, ne znam, neke smjernice koje tehnologije mogu da koriste, da li želiš, ne znam, Web3, kripto, mobilna aplikacija, marketing ili ne znam kako, i oni se fokusiraju na te probleme koje si ti naveo i ti biraš kao žiri, imaš specijalan žiri koji gleda kod, šta su oni uradili za tih 24 sata, 48 sati i biraš pobednika. Tako da, veoma uzbudljivo iskustvo vuče verovatno svaki učesnik i pobednik nekog hakatona. Na kraju... Da, vidiš, nisam znao da ste učestvovali na dosta hakatona, nisam tu informaciju znao i da ste čak pobeđivali. To nam je Tenderli takođe preporučivao svima da učestvuju na takmičenjima. Na što više takmičenja da se učestvuje, da osete jednostavno timovi šta znači rad pod pritiskom i sa druge strane i networking, umrežavanje sa drugim kvalitetnim, inspirativnim ljudima, svakako ljudi koji su onako sa jednom idejom okupljeni, odnosno oko jedne ideje inovacija, nekih novih stvari i tako dalje i tako dalje. Da, na kraju... Dobro, kaži mi... Izvini. Htio sam samo da pomenem na taj pitch deo koji je malo, to je dosta specifičan ima povezivanje startupa i tog sa hakatona, gde treba da se ubedi žiri na kraju da je to rešenje baš pravo rešenje. I to je ono što sada osnivači treba da rade svakog dana. Ja sam pričao sa tobom, tu sam imao neki mali pitch, upravo juče sam pričao sa ljudima prekjuče i bukvalno pitch je svakog dana i taj storytelling je bitan. Dosta rešenja na hackathonima ne uspe i ne osvoje ni jedno mesto. Iako su možda najbolja rešenja, ali ako taj lider startupa loš pitch ima loš pitch ili neku nezanimljivu prezentaciju, ne uspe da osvoji ni jedno mesto. Tako da, ili ne znam, na kraju prototip nije spreman, nije gotov, isto utiče na prezentaciju, iako je ideja bila genijalna i najbolja. Ako nije sve sklopljeno, onda ne može ostaviti pravi utisak. Tako da, veoma je bitno imati jedno rešenje i dobru prezentaciju na kraju da bi pobedili. Vidiš, sad se vraćam na početak našeg podcasta, kada si ti, što se kaže, ispičovao dobro, šta je Tapni, ti si odmah na konkretnom primjeru. Telefon, kartica, privezak, ovo, i to mnogo znači. Znaš, tu se čak i videlo tvoje iskustvo, sad povezujem, znaš, kroz ta takmičenje da ideš konkretno i u centar. Znaš, šta je Tapni? Ovo je Tapni, pogledajte. Izlista ste ovde na telefonu, povežete ovde, pa mislim, zaista je to sjajno, znaš, to je onako pravo centar, što se kaže. Demonstracija produkta uživo. Demonstracija, da.
Naročito za ljude koji zaista ne znaju uopšte o samom startupu i proizvodima i svim ostalim stvarima. Malo sam preskočio... Dobro, Izvini, to sam kod pića, malo sam preskočio jedan bitan deo, a to je taj problem. Ja nisam ga, na primjer, iznao, nisam nagovestio, što je veoma bitno. U svom piću sam pokazao samo rešenje, ali koji problem zapravo rešava. Ali ja sam imao, na primjer, problem. Ja se zovem Mihajlo i probajte sa imenom Mihajlo da odete u inostranstvo i kao kažete ja se zovem Mihajlo. Oni ljudi ne znaju da otkucaju Mihajlo, J.L.O, Mihajlo i tako dalje. Bilo da li u Americi, na engleskom ili u nemačkom govornom području je teško i onda bi neko rešenje deljenja socijalnih mreža i mog imena ili bilo lakše. Jednostavno da me nađe na socijalnim mrežama ili bilo gde. Tako da nije to samo problem. Takođe štampanje vizit karti, ne znam da li si ih ikad štampao, ali ako sam nešto radio, onda sam u svoj startup vizit kartice. Kupiš 100 vizit karti i kao moraš da ako je daš nekom vizit karticu, on je uzme pogleda, sigurno ne uzme u telefon da upiše da otkuca, nego je uzme i baci. Tako da, eto, tu sam malo preskočio taj startup, taj pitch deo problema, da te pitam, koji je važan, da. Kako deliš svoje kontakt podatke? Ne znam. Pa da, ali deliš vizit kartice. Prvo se napomene problem, pa onda kao ide rešenje. Delo je dosta onako profesionalni, ali oprostit ćeš mi. Naravno da hoću. Kaži mi, koji je sljedeći korak startupa Tapni? Šta je to što se planira revolucionarno kod vas? Hajde, otkrij nam tajne, molim te. Otkrivam tajne koje nisu još uvijek na websajtu i dosta ljudi se pita i onako gleda, pogledat website Tapni i ne izgleda ništa ozbiljno, kao wow, funkcioniše za ljude koji kupuju Tapni trenutno na socijalnim mrežama, ali za naše klijente koji nam se javljaju putem maila, velike kompanije koje imaju, na primjer, 1000, 2, 3, 4000 zaposlenih, Tapni sa aplikacijom ne može da reši neki veliki problem, jer onda bi svaki zaposleni morao da pravi, recimo, profil za sebe i to bi izgledalo čudno, nema nekog centralnog menadžmenta i tako dalje. Tako da, razlog što smo digli investiciju je prepoznavanje tog B2B sektora i razvijanje tog famoznog dashboarda koje obećavamo već više meseci našim klijentima, koji će omogućiti taj centralni menadžment svih profila zaposlenih, automatizaciju nekih stvari i kreiranje profila. Imali smo u slučaju da prvog velikog klijenta koji je poručio 5000 produkta i u svojoj bazi podataka ima 20.000 zaposlenih. I oni su jednostavno hteli, razmišljali su, mi želimo ovo, ali kako da olakšamo svima, nećemo da oni svi moraju da skidaju aplikaciju, da prave profile, da povezuju produkt, to je prekomplikovano da bi svako radio. Kako možemo da automatizujemo to sve? I onda smo došli na rešenje, na primjer, da povežemo sa njihovim aktivnim direktorijumom preko Microsofta i jednim klikom sinhronizujemo svih 20.000 korisnika u Tapni bazu podataka, sa slikama, imenima, pozicijom firme i tako dalje, kreiramo te profile, omogućimo SSO login, na primjer, da mogu da se loguju sa nalogom njihove kompanije, da ne moraju još jedan nalog da prave na Tapniju i tako neke stvari koje će omogućiti velikim kompanijama da lako koriste Tapni. Imaju dodatne vrednosti poput premisija, šta radnici mogu da menjaju u svom profilu, šta ne mogu, da prilagode profil tom corporate looku, employer brandingu, da imaju svoj logo u prvom planu, a ne Tapni logo, da vide neku analitiku, ko je koliko aktivan i naravno imaju centralnu bazu podataka svojih zaposlenih, to jest leadova ili ljudi koji su oni sreli. Tako da, šta je jedno od drugih koraka Tapnija, to si pitao šta je sledeći korak, je taj razmena podataka. Mi trenutno imamo efikasnu razmenu u jednom smeru. Ja sam tebi podelio moje podatke. Ti si došao na moj profil i ti imaš moj profil. Super. Ali ja nemam ništa od tebe. Sada mi želimo da Tapni druži u drugom smeru. Da bude dvosmerno. Dvosmerno, tako je. Za sada postoji jedna mala formica koju ti možeš ispuniti tako što klikneš na moj profil i pošalješ svoje podatke meni.
ali još uvijek radimo na analizi tog procesa kako da se to što bolje i što jednostavnije napravi, kako bi kompanija profitirala od svih lidova koji svi njeni zaposleni sakupe kroz neko vreme. I, na primjer, eksportuju sve te konekcije i te kontakte u neki svoj CRM, Salesforce, HubSpot i tako dalje. Tako da tu je jedna ozbiljnija strana Tapnija, nije toliko fancy kao ova što će biti na socijalnim mrežama, ali će biti problem solver, onako, rešiti problem i uneti dodatnu vrednost u poslovanje velikim kompanijama. Opet dobra priča, dobar primer, krenuli ste kao što si rekao od društvenih mreža, mladih ljudi i tako dalje, ali vremenom osluškivali ste tržište i potrebe i zahteve klijenata i polako sada prelazite na B2B, što je onako fokus na kompanije i čujemo i sami iz tvog izlaganja koliko tu sad ima kompleksnih stvari za rešiti, znaš, za velike kompanije, svaka ima neke svoje posebne zahteve. Super, bravo, samo napred, podrška i sa moje strane i sa strane celog Impuls tima. Evo sad malo jedno relaksiranije pitanje, kako ste proslavili prvi rođendan Tapnija? Bilo je stvarno neverovatno okupiti sve ljude na jednom mestu. Imali smo zaposlene u tom periodu tranzicije iz Austrije u Srbiji, na primjer iz Beograda, iz Novog Sada, ali se nikad nismo svi okupili na jedno mesto i tako je došao na vreme taj rođendan u pravom trenutku gde smo se svi koji smo u Srbiji okupili na jednom mestu i tu sa tortom proslavili, onako družili se, doveli neko pojačalo zvučnike, napravili kao mini party, ali opet nije bio sa nama ceo Tapni tim. Imamo zaposlene i u Austriji i u Meksiku, tako da više smo mi ovdje u Srbiji napravili neku malu žurkicu jer nas ima više, dok su ovi preko jednostavno ušli na video. Pratili preko live streama. Pratili preko video kola, da. Ali je bilo stvarno zanimljivo. Ima nešto u tome kada je tim on site, kada tim radi zajedno u kancelariji. Svi mi volimo home office, kao volimo da radimo od kuće, to je okej, ali opet nedostaje ta konekcija uživo kada su ljudi na istom mestu, malo pričaju, razgovaraju, bolje se upoznaju, više veruju jednim drugima i tako dalje. Tako da veoma je bitno da startupovi ko rade remote gaje tu kulturu, to druženje i to je možda jedna od mana koje nosi taj remote work, ako je fully remote. Gubljenje te konekcije čoveka, ovako, ličnosti, tako da je team building jedna od najbitnijih stvari kada je kompanija u pitanju. Cool. Kaži mi ovako, šta CEO Tapnija trenutno čita ili gleda? To me baš onako zanima. Ne možeš da nam kažeš i konkretne stvari, ali možeš da nam kažeš i oblasti koje te trenutno zanimaju. Sad ne bih ja da navodim tvoj odgovor, ali čisto da pripomognem, što se kaže. Trenutno je ova knjiga na repertoaru, The Almanjak. Čitao je, da? Uglavnom volim te... Znači, čitaju se knjige. Čitaju se knjige. Gleda se YouTube po ceo dan, samo neki biznis ljudi, startup priče, mentori. Tako da, to je na YouTube po... Daj nam neke. Koje gledaš, koji ti trenutno inspirišu, ako možeš da podeliš sa nama. Možda neke ne znamo, pa eto i ne mi, nego i svi koji budu gledali podcast da pronađemo na YouTube-u, pa i mi malo da uživamo u tom kvalitetnom materijalu. Pa, evo, da ne... Mislim, izvini sad što te prekidam, ovo je tvoja trenutna životna faza, znaš, ti u ovoj trenutnoj životnoj fazi gledaš i slušaš i čitaš nešto, mi ćemo se svakako vidjeti i snimiti nešto, ne znam, u narednom, kroz neko određeno vreme, svi se mi menjamo, tako da u određenom trenutku ćeš imati neka druge zanimacije, tako da ne bih voleo, znaš, da stekneš utisak u glavi ili u fazonu, znaš, kao da li da kažem nešto ili da ne kažem, znaš, u ovom trenutku.
Pa evo, otvorio sam bukvalno dok sada pričam sa tobom, otvorio sam svoj YouTube, da vidim šta će na kom izaći. Ajmo history malo, čitaj nam malo history. Da. Uglavnom, evo, pratim dvoje ljudi sada, oni su power couple. Couple su zapravo, sada muž i žena već. Alex i Leila Hormozi. Baš sam njih uzeo za primjer jer znam da ih niko ne zna. Oni su se skoro pojavili kao mentori, kao neko ko želi da vrati nazad. Ali su uspeli da prodaju nekoliko kompanija za preko 300 i nešto miliona eura u Americi. Pokrenuli su isto par kompanija zajedno kao couple i one sviđaju mi se zbog toga što su izbjegavali te investicije. Jednostavno su samo radom i egzekucijom na tržištu, tako je, tom egzekucijom na tržištu pokidali jednostavno kad je u pitanju biznis deo. I to je ono što je zanimljivo kod njih, što mi se sviđa, što su dosta surovi, ne pričaju neke onako priče koje su već bajke i tako dalje, ispričane, da, nego su jednostavno hands on i dosta realni kada je biznis u pitanju, tako da to se gleda. Pored Netflixa, kada dođe subota ili tako malo za relax, nekog dokumentarca, filma, ali sve manje vremena. Je dokumentarac o nekoj start-up priči ili se odmaraš opet gledajući nešto o start-upima ili totalno drugi deo? Uglavnom nešto inspirativno, da, što ima veze sa uspehom, sa biznisom, sa start-upom. Zadnje sam gledao onaj dokumentarac o onoj kompaniji koja se zove WeWork, kako se zvao tačno, We Fail ili tako nešto, o njihovom propadanju. Zašto je startup propao, a došli su do valuacije, ne znam, neke ogromne milijarde. To je kompanija koja se bavi coworking space-om, najveća kompanija koja se bavi coworking space-om. Igrom slučaja naši partneri, naša kompanija sada u Meksiku je upravo u tom coworking space-u, WeWorku u Mexico City. Koristi, evo sjajno. Predobar dokumentarac, preporučujem i svima da pogledaju. Dobro, ono što se kaže, svakako postavit ćemo te linkove, par nekih linkova, ako mislim da bi bilo dobro za sve koji nas gledaju, postavit ćemo u opisu videa, pa neka ljudi prate i te YouTube kanale i dobre dokumentarce. Šta bih ti rekao, Mihajlo, na samom kraju, iskreno hvala ti na sjajnoj priči, sjajnom razgovoru, na otvorenosti. Ja sam jednostavno uživao, to će se ja, verujem, i osjetiti kroz samo gledanje. Dosta toga si nam rekao, mnogi stvari sam i čuo što uopšte nisam očekivao, a dobre su, vrlo kvalitetne, tako da veliko hvala za odvojeno vreme. Znam da si prezauzet ovih dana, znamo takođe da smo čekali dugo da snimimo ovu epizodu podcasta zbog tvojih naravno obaveza, što je sjajno, imamo mi strpljenja za sve uspešne ljude, nije to problem. Tako da zaista bih ti se zahvalio onako najiskrenije na današnjoj priči. Podelio si dosta toga što će, verujem, svima značiti, iskreno. Hvala tebi, Miloše, hvala tvom timu. Nisam zapravo znao kada sam odložio ranije gostovanje da je podcast ovako virtualni, da možemo biti, da uđemo bukvalno bilo kada. Izdvojio bih vremena ranije. Mislio sam da moram biti u Srbiji u prisutno podcast kad kažeš to je snimanje, nisam bacio pogled i onda, pošto nisam istraživao o kom podcastu se radi, onda sam kasnije vidio da je nekoliko njih isto ovako držalo putem videa, streama, tako da inovativno, sviđa mi se ideja, možeš da kontaktiraš. Hvala ti. Možeš da kontaktiraš ljude iz celog sveta da ti budu gosti, to mi svaka čast. Pa, znaš šta, ne bih da otkrivam sad strategiju, ali šalim se, naravno, u svakom slučaju, realno posmatrano, mi smo pokrenuli podcast iz Gornjeg Milanovca, za sve koji ne znaju, Impuls, regionalni inovacioni startup centar Impuls iz Gornjeg Milanovca. Analizom smo ukapirali da ne postoji startup koji je konkretno fokusiran, to jest podcast koji je konkretno fokusiran samo na startup
priču i startup scenu, a to je nešto prirodno što smo mi želeli da uradimo, da pokrenemo, i onda su prosto okolnosti bile takve da nismo mogli da očekujemo, da ćeš ti iz Beča doći u Beograd pa dotrčati do Milanovca, iako ti ima želju da dođeš, jedva čekamo da se vidimo i uživo, ali znamo da je većina osnivača vrlo zauzeta i onda je bilo prosto prirodno, mislim, za nas je bilo prirodno kao, ok, ne možemo da dovedemo te ljude, želimo da razgovaramo sa njima, hajmo online, zašto da ne? Mislim, bitan je sadržaj, ona suština cele priče. Tako da, eto, ono što se kaže, super je sve ovo. Hvala ti još jednom, hvala svima koji su došli do ovog dela podcasta. Nadam se da vam je danas bilo korisno, da vam je bilo zanimljivo. Pratite Mihajla na mrežama, pratite Tapni na mrežama, pratite Impuls centar na mrežama. Sve linkove imat ćete u descriptionu, odnosno opisu videa ko gleda na YouTube, odnosno audio snimak ako gleda na svim ostalim platformama. I do sledeće epizode, eto, pozdrav iz studija iz Gornjeg Milanovca. Hvala ti, Mihajlo, još jednom i sve najbolje i puno uspeha u daljem razvoju. Hvala vam. Pozdrav. Ćao. Ćao.